Ja sam Aleksan Nenadić, imam 20 godina i studiram Višu školu za informacijne tehnologije. Bio sam u Park City u Juti. Moj poslodavac bio je Waldorf Astoria Hotel, lanac Hiltonovih hotela. Pa, moja prva pozicija zapravo po ugovoru je bila housekeeping, međutim, na moju sreću bio sam zapravo turn down service, što je podrazumelo neku noćnu uslugu u hotelu i počeo sam sa nekom početnom satnicom $13, međutim, kasnije sam dostigao do 16. Generalno sam dobro handlao sa menadžerima zato što sam imao neki vrlo opušten odnos s njima, nisam imao problem sa komunikacijom kao i inače. I mogao sam olako da tražim šta god sam želeo, a za uzvrat da od prvog dana nudim sopstveni rad, jel? I tako da, gledao sam da radim sve što nije moj posao i što je moj posao, kako bi ostavio utisak i mogao posle da tražim nešto za uzvrat, jer to je kao bila jedina normalna kombinacija. Pa, zapravo je ispunio više od mojih očekivanja, jer su onako na kraju se pokazali skroz fair, znaš, prvi taj utisak kada odeš u Ameriku, onda razmišljaš možda nije sve kako sam mislio, kako će biti, šta će se desiti, a u stvari kasnije kada se uhodaš i sve je ispalo vrlo dobro, oni su ispali jako korektni, fair, šta više, kao ostali smo sa svim, sa direktorom, menadžerima i tako dalje, u nekim prijateljskim odnosima, iako smo imali više nego poslovne tokom rada tamo. Da, mesto je bilo kao da sam ga birao, zato što je bilo kao neki Zlatibor, samo malo više od toga, potpuno priroda, grad sa malo stanovnika, mirno mesto, bez kriminala, onako jako ušuškano, sigurno, ljudi su bili potpuno prijateljski nastrojeni, što nije karakteristično, na primjer, za velike američke gradove. Da, to je teško pitanje, zato što toliko pokušam svima da objasnim kad sam se vratio iz Amerike, ali niko mi ne veruje. Stvarno, to celo iskustvo, kada si ti toliko daleko od kuće, daleko od svojih prijatelja, svakog ko ti je blizak, kada si možda na prvi put na neki način prepušten sam sebi, stvarno vodiš računa o svakom segmentu svog života i sam sebi izdržavaš pre svega, negdje u nekom belom svetu. Cijela ta atmosfera je za tebe jako veliko iskustvo i zaista te promeni kao ličnost, kao da nekako sazriš, koliko god ti mislio da si zreo u tom periodu kada odlaziš tamo, ja za sebe smatram da sam bio jako zreo kao ličnost, kao čovjek, nije bitno, ali kada sam se vratio, skapirao sam kolika je zapravo moja promjena nakon samo tih 4 ili 5 mjeseci u Americi. Pa vidim, najviše su mi se dopali gradovi, jer zapravo jako je komplikovano, znaš, sve je u Americi drugačije nego u Evropi. Ti kad putuješ u Evropu iz Srbije, tebi je to isto kao ovde, samo malo lepše upakovano. Amerika je nešto potpuno drugo, druga je kultura, drugi su neka životna načela, drugačiji su ljudi, sve je drugačije. I generalno, sve to meni bilo mnogo, mnogo interesantno jer je novo nešto, ali srce mi je ostalo u San Francisco, recimo, tamo bih želeo da živim. Generalno, sve mi se svidjelo, znaš, priroda je nevjerovatna. Nikad nisam video da neko toliko čuva prirodu, čak ni u Europi koliko tamo čuvaju. Jer definitivno u prirodu tamo odlaze, kako je ona sama izolovana, odlaze samo ljudi koji su zaljubljenici u istu. Neke nevjerovatne boje, voda, prirode, znaš, Yellowstone, Grand Canyon, sve to neka nevjerovatna priroda. Nešto što se redko viđe, znaš, to su neke stvari koje viđeš na slikama i onda te potpuno ostave bez teksta kada ih prvi put vidiš uživo. Putovao sam u Las Vegas, LA, San Francisco, Grand Canyons, odnosno u Arizonu, u Antelope Canyons, u nacionalni parkovi Yellowstone i Yosemite, u San Francisco, ja sam to rekao. Da, obišao sam dobar deo ga mi Kalifornije, Santa Barbara, Santa Moniku. Bio sam u Koloradu, isfratio sam do Njujorka.